Veliki pozdrav mozgolomci, vreme je za još jedan kviz opšteg znanja. 30 jako zanimljivih pitanja. Prvo pitanje. Koje voće je nekada bilo toliko skupo da su ga iznajmljivali za zabave? Ananas. Koliko kilometara pčele moraju da prelete da bi napravile 1 kilogram meda? Neverovatnih 100.000 kilometara. Koja država nema ni jednu reku? Saudijska Arabija. Koji deo tela nikada ne prestaje da raste? U pitanju su uši, problem za klempave. Kako se zove proces kada gusenica postaje leptir? Metamorfoza. Kako se zove strah od brojeva? Numerofobija. Koja planeta pada kišu od dijamanata? Neptun. Koji kontinent nema mrave? Antarktik, naravno. Koja planeta ima dan duži od svoje godine? Venera. Koji je jedini kontinent bez aktivnih vulkana? U pitanju je Australija. Koliko srca ima hobotnica? Hobotnica ima 3 srca. Kako se zove najmirisniji cvet na svetu? Kadupol. Koji insekt može živjeti nekoliko dana bez glave? U pitanju su neverovatne bubašvabe. Koji je najtiši zvuk koji ljudsko uho može da čuje? Disanje. Koje je jedino voće koje ima seme s polja? Prelepe jagode. Koja država ima najviše vremenskih zona? Rusija. Koja životinja može da promeni pol tokom života? Klaun riba.
Kako se zove fenomen kada sunce sija u ponoć? Ponoćno sunce. Koje je najstarije pismo na svetu? Klinasto pismo, naravno. Koji grad nazivaju večnim gradom? Prelepi Rim. Koja životinja može da spava sa jednim otvorenim okom? Delfin. Koja je jedina ptica koja može da leti unazad? Kolibri. Koja je najbrža riba u okeanu? Čuvena sabljaka je najbrža riba. Koja država je 1987. godine izabrala pingvina za počasnog vojnika? Norveška. 25. pitanje. Koja je jedina zemlja koja nema zvaničnu zastavu? Ne postoji takva zemlja. Koliko godina može da živi 100-godišnja školjka? Logično bi bilo 100, ali nije. 500 godina. Koji je najveći cvet na svetu? U pitanju je Rafflesia arnoldi. Koji grad ima najviše mostova na svetu? Amsterdam. Koja ptica polaže najveće jaje? Noj. Koja životinja ima najduži životni vek? Na ovo pitanje odgovor ostavite u komentarima. Takođe, napišite koliko ste tačnih odgovora imali i predložite temu za sledeći kviz. Nadam se da ste uživali gledajući ovaj. Ne zaboravite da lajkujte i subscribeujte.